nosi s neke mace. Jao, Mimi. Baš su dobre mace. Šta rade tu, jedu nešto? To su neke male. Malen! Je li Đole? Nije. Evo ti napisat ćemo doći ponovno u 12 poslao poruku. Ona kao eto. A u 12 ako nisam u Bataji doćemo popodne. Sviđaju batama mace? Šta Đole snima? Đole će to na YouTube-u da završi ili... Da, ovo se zove Babina bašta YouTube. Kući lepo, na polju je... Na polju je katastrofa. Šta tako će mene snima? Snima... Snimam na YouTube. Znaš nešto kažete za YouTube? Bježaj. Za baštu, Bježi, ajde. Država bašta. Ajde bježi. Snajka, ima ti nešto kažeš za Ajde YouTube kanal? bježi. Za YouTube kanal. Kaži pozdrav za sve YouTubere. Ooo, Uki. Ođe u Kaži. Već nešto. On ne voli da se snima, on je ko baba njegova. Čim vidi kameru, odmah se uozbilji. On voli, leći. Kad ti ne volim, uozbilji se odmah. Idemo dalje, YouTuberi, čao. Ćao. Evo ovi YouTuberi šta rade, da vidimo ovdje. YouTuberima hrane mace. Jao, dičo, pa odakle te mačke? Hoće nositi mace, a? Vidi ova što je mala. Hoće nositi mace. O, no imate mace i A, kući. evo se sviđaju ove mačke? Da, male su. Male su. Da, pikavac su. Pikavac su. I sviđa mi se. Koliko ih? A ona neće da se mazi, samo ova hoće jedino. Kad ona stoji. Pa kako se zove, da joj daš neko ime? Ne znam. Pa kako, pošto voli da se mazi. Si ponosiš jednu kući? A? Ne znam. Gdje ste, momci? Šta ima tu mace? Evo, što imate izjaviti za YouTube kanal? Nema ništa. Ništa nema Aj, da bježi. izjavimo. Bježiš. Malo pošlijem radi poslije. Nemoj Sad će tu biti taj, daska taj, jak se tačno... rada smijem. Evo, Držaj da s tobom, ti imaš dva i krastavite. vidite ovo. Krastavci iz bašte materine, vidite to. Nema mi dva tek počeli. No stop, zaboravite. Hoćemo ponositi onu maču. Hoće. Ali kako ćemo da je zovemo? To su neskotne. Maza može se zove. A čekaj, treba mama sad ih Još su ne male, još posiju. sisaju još. Počne odbijeti, onda te kad niče im i ne uči. Ona leži ovdje i gleda samo šta će je dati. Ona mjesta da donese niša i da ona njih uči kako se lovi. One ne, one leže i samo kad Pa viš da on već jedu meso. jedu one, ali ona njih ne uči kako treba Napravit loviti. će i kući. Evo ako će i oni, samo gledaj šta će im dati i leže. To vreme leže dok ne dođe jutro večer i onda evo i mjau, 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 mjau. Babo, Traže. Šta? baba, da li tu napravim kućicu ili daš da napravim? Gdješ A napraviti? gdje ćemo napraviti kućicu? Ajde napravi. Pazi na njih. Sve tera. Pravi sam ti. djelo. Ćao. Evo, onda. Ćao. Tebi napravio macama kućice, ali? Ne, nego sam napravim.
Ali ćemo napravimo im kućicu tu, može? Može? Može. Reci čao tetka Rado. Ćao, tetka Rado. Reci čao tetka Rado. Ćao. Lepo. Neću. Hajde tiše. Ćao, tetka Rado. Ćao.